razredu 9 do 12. Ulaze samo kataloški brojevi 48, 49 i 51. Znači samo kataloški brojevi 48, 49 i 51. Ovako, redosled će ostati takav kako su ženke postavljene. U početku, kad sam ih ocenjivala, imala sam utisak da je najlepša ženka ona koja je na 3. poziciji. Međutim, sada u kretanju dajem prioritet, pošto je to za mene veoma važno, dajem prioritet ovim dvema ženkama u odnosu na 3. koja se nije baš sjajno pokazala. Inače, u statici je bila super ženka ta. Evo, izvolite, zauzmite mesta. Mogu da kažem da su sve 3 ženke veoma kvalitetne, odgovaraju potpuno tipu, mada je ovo u sredini malo različita, snažnija, veća, ali nije ništa grubo na njoj, lepa je. I savršeno se sad kretala, rep je bio savršeno nošen i sve. Dobro, Fiki.